Da li Excel fajl može da analizira više od milion redova? Može. Kako? Vidjet ćemo u ovom demo. Za to bit će nam potreban jedan folder u kojem imamo 12 Excel fajlova. Svaki Excel fajl predstavlja podatke za jedan mesec i u svakom tom fajlu ima oko 200.000 redova. To je razlog zašto ne držimo sve podatke u jednom Excel fajlu, jer u Excelu imamo taj neki limit od milion redova. Ali to važi za prikaz, ne za analizu. Ono što je bitno za ovaj demo je da svi ti podaci, svih 12 fajlova u folderu imaju istu strukturu, iste kolone i svi imaju isti naziv sheeta u kojem se nalaze podaci. A u narednom klipu pokrićemo i drugu opciju, ako imamo isto 12 Excel fajlova, međutim sheet na kome se nalaze podaci nije isto nazvan u tim fajlovima. Tako da, hajde da pokrijemo obe opcije. Dobili smo zadatak da analiziramo podatke za celu godinu. Međutim, šta je naš problem? Znači, mi imamo 12 Excel fajlova, u svakom fajlu su podaci za relevantni mesec. Otvorit ćemo novi Excel fajl. Prvi korak je da importujemo podatke koji su nam potrebni za ovu analizu. To ćemo uraditi tako što odemo na Data, zatim Get Data, From File i zatim ova opcija From Folder. Zašto ćemo koristiti ovu opciju? Zato što su nam svi podaci u tom folderu i želimo jednim korakom da importujemo sve te fajlove, a ne da se konektujemo pojedinačno na svaki taj fajl. Znači, kliknemo na opciju From Folder, izaberemo folder gde se nalaze podaci. U ovom demu koristit ćemo folder isti naziv sheeta, zato što za ovaj demo koristimo tu opciju gde su u svim fajlovima isti nazivi tog sheeta i zatim kliknemo na Open. Zatim nam se prikaže ovaj prozor gde vidimo spisak svih fajlova u ovom folderu, međutim, pošto nas ne zanimaju ove informacije, već podaci unutar ovih fajlova, kliknut ćemo na opciju Transform Data. I ono što je sad jako bitno, vidimo da ova prva kolona zove se Content, što znači sadržaj, i pored nje imaju ove dve strelice. Kad pređemo preko te dve strelice piše Combine Files. To je baš ono što nama treba. Mi želimo da ukombinujemo sve ove fajlove. Znači, kliknemo na te dve strelice i zatim izaberemo opciju Sheet 1, jer se na tom sheetu nalaze naši podaci. Kliknemo OK. Power Query unutar Excela je napravio sve potrebne korake da na osnovu prvog fajla importuje i sve ostale fajlove. Ono što možemo da vidimo, kada ovde kliknemo na Transform Sample File, da se koristi fajl za januarske podatke, ali pošto je očekivano da svi fajlovi imaju istu strukturu, na osnovu tog fajla importovat će se svi ostali fajlovi. I sad, šta je potrebno? Ova opcija Close and Load, nemojte da kliknete na ovaj gornji deo na ikonicu, već kliknite dole na Close and Load, ali na ovu strelicu. Zašto? Saznaćete vrlo uskoro. Imamo dve opcije, Close and Load, a druga opcija Close and Load To. Izaberete drugu opciju. Zašto smo izabrali tu drugu opciju? Jer da smo izabrali prvu opciju, po defaultu bi bilo selektovano Table i šta bi se u tom slučaju desilo? Svi ovi podaci koji su importovani u Power Query-u, Excel bi pokušao da prikaže u vidu tabele na ovom sheetu. Međutim, pošto mi imamo preko milion redova, oko 2,5 miliona, došli bi do tog limita od milion redova za prikaz u Excelu i puklo bi. Znači, ne bi mogli da prikažemo te podatke. Ono što mi želimo da uradimo je da odaberemo opciju Pivot Table Report, jer želimo da sve ove podatke koje smo skupili svih ovih 12 fajlova prikažemo preko pivota. Znači, kliknemo na Pivot Table Report i zatim OK. Sad ćemo da vidimo da Power Query importuje sve te podatke iz tih 12 fajlova i to ih importuje prilično brzo. Kada ih importuje u Excel, kreirat će se automatski pivot tabela i lagano ćemo onda moći da pravimo izveštaje i da kreiramo sve što nam je potrebno. Da vidimo koliko će da bude ukupno redova, znači oko 2,5 miliona redova, sad se automatski kreira pivot tabela i da vidimo kako to sad izgleda. Ovo su sve te kolone koje imamo u Excel fajlovima, jedino je source name posebna kolona i ta kolona predstavlja naziv fajla iz kog dolaze podaci. Kada privučemo source name u redove, vidimo da tu imamo spisak svih 12 fajlova. Znači, mi smo uspeli da importujemo svih 12 fajlova, ali da ne bude da imamo samo naziv fajlova, privućemo ponovo source name, ovog puta u values, uradit će se count od toga i sada vidimo tačno za svaki Excel fajl koliko ima redova. I ono sad što je bitno, na primjer, ako izbacimo source name,
a kažemo želimo informacije po mesecu, to je to, mi imamo informacije za sve mesece unutar ovog Excel fajla. Takođe, možemo da pokažemo i, na primjer, prihod, umjesto ovog counta, izbacimo count, prikažemo prihod, možemo to malo lepše da formatiramo, znači desni klik, number format, number, izbacimo ove decimale, dodamo ovaj separator i sad vidimo informacije. To je to. Znači, Excel ima taj limit od 1.000.000 redova za prikaz, ali nema taj limit od 1.000.000 redova za analizu podataka. Ono što je sad bitno, na primjer, ukoliko želimo da prikažemo podatke, na primjer da vidimo ovako po odgovornoj osobi i po mesecu, i na primjer zanima nas u martu za Milicu Jović, kakvi su podaci, šta se tu dešava, mi možemo da kliknemo desni klik, show details i prikaže nam podatke, sve detalje iz fajla relevantne za taj deo koji smo selektovali. Tako da imamo sve informacije u fajlu, ali je bitno da prikazujemo samo ono što stvarno želimo da vidimo. Nadam se da vam je ovaj klip pomogao da vidite koje su tu mogućnosti Excela, da može da analizira mnogo više od 1.000.000 redova. I još jedan podsjetnik, ukoliko u vašim fajlovima sheet gde su podaci ima drugačiji naziv, pogledajte ovaj klip iznad da vidimo kako smo i to rešili.